Vaš i moj gost večeras u studiju Zvezda danas je Slavoljub Đorđević, trener naših sjajnih omladinaca koji stasavaju iza južne tribine na stadionu Rajko Mitić. Dobroveče i dobrodošli, sad već po ko zna koji put, sad ste već kao kod kuće ovde. Dobroveče, možda se našli i jeste baš tako. O tome govore i vaši fenomenalni rezultati koje sa momcima pravite u poslednje vreme, zato smo imali priliku dosta da se družimo, pa da ne dužimo mnogo priču s obzirom da smo ih i videli sa vama na okupu kod nas u fan zoni. Kako gledate na jedan težak period iz kog ste izašli, uspešno završena partija protiv večitog rivala na gostujućem terenu i nakon toga odmah jedna izuzetno iscrpljujuća futbalska predstava koju smo imali prilike da prisustujemo na stadionu Voždovca u Omladinskoj ligi šampiona protiv Bajerna. Pa sigurno i ne samo te dve utakmice, mi smo imali i dve utakmice sa Tottenhamom, Partizan, Brodarac, znači imali smo nizjenih 7-8 utakmica, od toga tri u ligi šampiona. Sigurno taj težak period je prošao. Danas su deca prvi put dobila dva slobodna dana posle nekih meseci i po dana. Tako da sve je prošlo kako treba. Bogu hvala na tome. Jeste imali i vi vremena za slobodne dane, s obzirom da nije ni vama lako? Ne, juče sam uzeo sebi slobodan dan, ceo dan sam odmarao. Šalim se, nije to naporno ako volite taj posao. Ja uvek govorim da je u Zvezdi najlepše i najteže igrati i raditi. Zato što su stalno obaveze, nema se vremena za odmor, stalno su nova dokazivanja, tako da je to sastavni deo posla i bolje je što igramo u tom ritmu nego da igramo jednu utakmicu nedeljno. Pričao sam baš i sa dečacima, bili su sjajni protiv Partizana, pre svega su se istakli Panta i Lukić, dok je izuzetnu pažnju na sebe skrenuo Radulović sa dve asistencije. Nimalo, da kažem, prijatna utakmica, vrlo nezgodna. Bilo je tu i nekih i organizacionih i logističkih zahteva koji nisu bili ispoštovani. Šta možemo da kažemo o celokupnoj atmosferi koja je vladala oko utakmice? Pa dobro, sigurno utakmica s derbijom, svi mi znamo šta donosi i šta uzima. Najbitnija utakmica kod nas. Bez obzira u kakvoj ste formi, kako stojite na tabeli, derbije. Derbi uvek odlučuje neke sitnice, neke nijanse i karakter. Mi smo se spremili dobro za tu utakmicu. Nisu hteli da pomere utakmicu za četvrtak, petak, da bi imali više vremena se spremimo za Bayern. To je njihova stvar. Mi smo između sebe napravili jedan sastanak. Rekli smo da će biti mnogo, mnogo teško. Da nas najviše zanima Partizan i da nam je cilj prvenstvo. Utakmicu u Ligi šampiona, to su utakmice da nemate šta da izgubite. Međutim, moja deca su pokazala po ko zna koji put karakter, želju, volju, Bog ih je nagradio. Tamo je stvarno bila jedna teška utakmica, protivnik odličan, ali opet kažem, deca su odigrala fenomenalno, Bogu hvala pobedili i bez obzira što smo imali bukvalno jedan dan da spremimo utakmicu s Bayernom, isto nismo izgubili, tako da šta da kažem nego da im čestitam. Ti mladići se odlično poznaju između sebe, kako iz reprezentacije, tako i iz, da kažem, grada, iz sredine, iz društva u kom se kreću, ali utakmica između Crvene zvezde i Partizana na terenima Teleoptika je poprilično bila možda čak i više nego takmičarska. Sad, evo, spomenuli ste to da, naravno, svako ima pravo kao domaćin da prihvati neke uslove ili ne. Mnogo bi bolje bilo za srpski futbal da postoji tolerancija. Ja mislim da se to nikad nije desilo, čak ni u futbalu prve lige, najvišeg ranga takmičenja. Morali bi i stručni štabovi i uprave da imaju mnogo više tolerancije u interesu našeg futbala, nebitno koji je klub u pitanju. Ok, kada je večito rivalstvo, kada je to tema, onda tu dolazi do nekih detalja koji ste rekli, koji presuđuju. Ali na samom terenu se desilo da su momci poprilično bili izloženi nekim oštrim startovima. Bilo je dosta grube igre, dosta muške igre, čvrste. Naravno da tu nije bilo ničega van granica fair playa i naravno da ni ne treba da bude. Oni mora da se navikavaju na jedan profesionalni ritam. To će ih čekati ako Bog da u svakoj utakmici. Ali koliko je njima to fizički zapravo bilo zahtevno
da odmah posle toga uđu u jedno nadmetanje sa Bayernom za koje znamo da u tim godinama, u razvojnim godinama u školi, zapravo akcenat stavlja na fizičku spremnost? Pa sigurno, prvo, normalno je da se derbi, ne samo derbi, druge utakmice se igraju grubo, se igraju jako. Kogod igra protiv Crvene zvezde, igra na maksimum. Normalno, derbi je takav, stvarno je bilo dosta naboja, bilo je oštro i s jedne i s druge strane. Nemam ja problem s tim. Deca su kroz ove utakmice u Ligi šampiona dosta nadošli. I bez obzira što je Partizan stariji od nas, oni su ušli puni samopouzdanja u sebe, u svoje kvalitete. To što su ovi igrali oštro i mi smo se trudili da vratimo, stvarno su pokazali, ponavljam, karakter, veliku želju. Kažem da smo pre Partizana napravili jedan ozbiljan sastanak gde smo se izdogovarali, znali smo kakav će umor da bude. Naročito kad igrate s jednim Bayernom koji je po meni možda i jedan od favorita da osvoji Ligu šampiona. Ali tu je došao naš karakter do izražaja. Kao kad su se digli posle Tottenhema, kad smo izgubili gore, kad su odigrali jednu fenomenalnu utakmicu protiv Brodarca, tu im se vratilo samopouzdanje i vera u sebe, tako i posle derbija, bez obzira na taj umor, jer kad igrate derbi nije samo fizički umor, to je malo i psihološki umor. Veliki je to naboj, međutim, imali smo dva dana, dobro smo se spremili, odmorili, izašli s Bayernom sa velikom željom, Bog nas nagradio sa remijem. Vrlo interesantno, prateći partije vaše ekipe i ubedljivo, da kažem, liderstvo na tabeli, to mnogo puta se u sportskoj javnosti pomaljala ta neka mitološka misao da bivši futbaleri sa defanzivnim iskustvom ne umeju ofanzivno da grade fudbalski klub ili tim koji preuzmu. Mislim, vi ste u svakom slučaju opovrgli tu teoriju na svaki mogući način, a takođe ono što je interesantno i što sam uspeo da primetim baš u derbiju, vi ste možda najbolje svoje partije pružali u Zvezdi, koliko sam ja uspevao da ispratim redovno, onda kada ste bez faula nastupali. Sve je to bilo oštro, ali je mnogo više faulova bilo na strani Partizana, pogotovo na sredini terena i negde u zoni nekog šuta, u zoni na distanci, nego što je Zvezda zapravo to pravila u svojoj odbrani. Da li je to neka zapravo vaša škola i neko prenošenje ličnog iskustva sa terena ili možda njihova, što ste rekli, gradacija kao fudbalera, da su oni sami stigli do tog rezultata? Sigurno, kada ste trener u Crvenoj Zvezdi, vi morate da igrate ofanzivni napadački fudbal. Bez obzira što sam bio odbrambeni igrač celog života, ja i tako treniram, tako vaspitam. Znači, uvek moraju da igraju visoko, agresivno i tu naravno ima i dosta golova. Sigurno da protiv nas protivnici igraju oštrije zato što je više lopta kod nas, više smo opasniji i to je normalno. Ali opet kažem, ova deca su pokazala, na primjer, utakmicama Lige šampiona gde moraju da odigraju, ako mogu tako kažem, tvrdo, gde oni pokažu tu borbu, oni su uvek to pokazali. Tako da, sigurno, ja im poznajem karakter, sigurno ih mnogo dobro znam, da kad treba da igraju i oštro i grubo, da znaju da igraju. Ali opet kažem, mi igramo napadački, stalno napadamo i sad malo i smešno zvuči da ne ispade da mi kukamo, ali normalno je da dobijaju batine. Takav je posao i nek se čeliče, ništa neće to da im škodi. Nasuprot tome, utakmica protiv Bayerna je prošla u nešto konkretnijem arbitarskom i onom delu vezanom za suđenje. Dakle, neki strogi UEFA-ini standardi su morali da se ispoštuju s obzirom da je ta omladinska Liga šampiona zapravo njima i neka škola za buduća velika takmičenja i za najveću fudbalsku pozornicu u Evropi. Tu je bila situacija malo drugačija. Dosta faulova je bilo oko 16-terca Crvene zvezde, gde onda se budi neki utisak, možda su se protiv Partizana mudro sačuvali i povukli na vreme, dok su sačekali, što se kaže, na malo oštrijem domaćem terenu Bayern da zatvori i da nadoknade, možda da kompenzuju taj nedostatak snage, jer su izašli iz jedne komplikovane utakmice. Sigurno, utakmice u Ligi šampiona su totalno drugačije nego koje se igraju u prvenstvu. Kao što sam opet rekao, kod nas u prvenstvu, bez obzira i tu što smo najmlađi, konstantna lopta kod nas, protivnici se brane, igraju oštri. Dok kad igrate Ligu šampiona, gde smo mi, bar na papiru, je tako bilo, bili slabiji od rivala, što se posle
ispostavilo da nije tako, tu su utakmice koje se igraju malo drugačije, da igrate više taktički, tvrđe, da morate paziti na sve detalje, da bude manja potrošnja, morate budete mudriji, tako da su to totalno različite utakmice. Sigurno, si vidio na utakmici s Bayernom, na početku razgovora sam rekao da nam je derbi bio najbitniji, da smo išli samo da pobedimo derbi, a protiv Bayerna da izađemo hrabro, jako i koliko budemo mogli da igramo. Međutim, opet ponavljam Bogu hvala, odigrali smo odlično s Partizanom, imali smo tačno toliko snage da igramo s Bayernom, nerešeno, siguran sam, poznavajući ovo deco, smo imali taj dan ili dva duže odmora, sigurno bi bili mnogo svežiji, možda bi i u tim nekim kontranapadima, u tih završnice gde treba da budete neke dodatne snage od 20-30%, možda bi dali još neki gol, ali opet kažem, kad igrate sa takvom ekipom koja je bukvalno oba protivnika ponizila, i Olimpijakos i Tottenham, da igrate dva puta nerešeno s njima, pritom još jedan podatak da je Bayern izveo najbolju ekipu od svih utakmica do sada koji su igrali. Znači, spustili su iz U23 tri igrača, bili su svi 2001. Imali su jednog igrača 2003. godište. Tako da to je jedan podatak onako baš da budemo ponosni na ovu decu. I opet kažem, i da nismo igrali nerešeno, stvarno ovoj deci treba se da velika pažnja, da im se čestite na svemu. Upravo ste odgovorili delom na dva sledeća pitanja. Ja sad mogu slobodno da ih otkrijem i vama i našim gledaocima. Prvo je bilo šta je to bio faktor koji je prelomio da ne dođe i do boljeg rezultata, jer je nekako gol u tim kontrama, pogotovo pred kraj, visi u vazduhu, ali se izgledalo kao da vuku pod ručnom, da se tako fudbalski izrazim. Nisu možda imali ni toliko svežine, ni toliko više snage, već je zamor materijala bio vidljiv, ali su uspeli dostojanstveno da se odbrane, čak i pored nekih izuzetno opasnih napada, pogotovo u poslednjih 5 minuta utakmice. Takođe, najbolji tim ikada koji je Bayern izveo u omladinskoj ligi šampiona govori u prilog to da ta tri igrača koje su spustili iz U23 su plaćeni, ja mislim, više nego što će bilo ko od njih moći da očekuje i za drugi i treći profesionalni ugovor, a kamoli da kažemo svi oni zajedno. Dovedeni Chelsea za milion pred našu prvu utakmicu tamo kad smo igrali nerešeno, krilo, to levo krilo isto je plaćeno oko 2 miliona, to su za decu u tom uzrastu, šta kažem, to je prava budućnost Bayerna. Ja sam ubeđen da će za godinu dve dana sigurno da igraju za prvi tim Bayerna. Da. Koliko to pravi zapravo komplikaciju i razliku šefovima struke i stručnom štabu kada oni raspolažu sa enormnim budžetima, da ne kažem neograničenim, već u tom periodu, a vi opet morate nekako da pravite selekciju između nečega što se zove volja, što se zove igranje za grb, ponos, tradicija i opet da kažem neosnovano na materijalnoj satisfakciji građanje nekog fudbalskog dostojanstva i integriteta. Šta je tu jače? Šta tu presuđuje? Pa sigurno novac je jako bitan faktor u fudbalu, ali nije presudan. Možda je bitan ako dugotrajno pravite ekipu da bi došli rezultati to, ali kad igrate jednu ili dve utakmice, bez obzira koliko su plaćeni ti igrače, kakav kvalitet imaju, može dan da bude loši za njih, da za nas bude odličan i tako dođe do rezultata. Sigurno, fudbal je jako specifičan sport. To je jedini sport na svetu gde slabiji može da pobedi boljeg. Znači, možete imate posed, možete, ne znam, 300 šansi da imate, da iskontra primite gol i da izgubite utakmicu. Ponovit ću opet da ova deca nemaju nikakav strah. Mi ove sezone, kad smo počeli igramo u omladinsku ligu, isto smo bili najmlađi i tu su oni malo imali tih oscilacija dok ih nisam ubedio da su najbolji, da to samo to treba pokaže, bez obzira što su najmlađi. Međutim, posle utakmice tamo u Minhenu oni su dobili veliko samopouzdanje. Veliko samopouzdanje i njih inspiriše to. Njih inspiriše to da kad čuju koliko je ko plaćen i to stvarno im se vidi u očima ta želja za dokazivanjem to i sve ovo što se dešava nije slučajno, jer ovo to njih maksimalno, još više ih motiviše da budu pravi. Tako da, onako, neformalne razgovore između nas kad spremamo utakmicu, kad smo u karantinu, kad pričamo, kad im dam tako neke informacije, stvarno im se vidi da jedva čekaju da se nadmeću s njima. I
pokazalo se po ko zna koji put da novac nije toliko bitan ako imate prave momke, želje dokazivanja. To je i tema koja je vezana za Tottenham. Videli smo tu jednu čudnu utakmicu u Londonu i vi ste direktno i prisustvovali, mi smo imali priliku da ispratimo to putem snimka. Zaista utakmica gde je rezultat apsolutno nije relevantan, dakle ne govori pravo o stanje stvari na terenu. Takođe, rezultat koji je u Beogradu ostvaren mogao je vrlo lako da se ponovi protiv Bajerna, jer rekli ste to su momci koji nemaju strah, a opet možemo da se vratimo i na to da je, kako je utakmica protiv Bajerna odmicala, zapravo tim Bajerna imao možda sve veći respekt i strah prema fudbalerima Crvene zvezde, omladincima Crvene zvezde. Možda ste uspeli to da primetite i na klupi, možda da primetite u tunelu. Ja sam bio na stadionu pa sam video da je poprilično opsadno stanje vladalo u drugom poluvremenu na klupi. Trener je više puta izlazio, iskakao i uletao u teren. To je interesantno, to imponuje u tom smislu kada se sve uporedi. I onda ti kažeš, ovi imaju frku od nas, znači uspeli smo da ih stisnemo. Kakva je satisfakcija i za tim kad to vidi i za strategiju? Postoje neke stvari koje sam ja vidio na zagrevanju, koje sam rekao deci, da u jednom momentu sam uhvatio pogled trenera i njihove ekipe koje su gledali prema nama. Znači, kako je došla pauza, svi igrači su gledali nas na zagrevanju. Postoji još jedan detalj, da kada smo spremali ovu utakmicu, da Bayern isto igra ofanzivno, jako agresivno. Na sve tri utakmice koje su igrali i sa Tottenhamom u Londonu i dve sa Olympiakosom, izašli su visoko i presingovali. Juče smo mogli da primetimo da su dosta puta stajali u srednjoj zoni. Znači, nisu izlazili visoko. To je jedan detalj da su nas se plašili. Znali su da imamo brzu kontru, da imamo dobri igrače i tu su nas baš respektovali, stali su u blok, što je meni onako baš bilo čudno. Isto se desilo i u Minhenu. Njihova klupa bila je mirna do nekog 60. minuta. I kad su videli da je vrag odno šalu, ušla im je nervoza i isto su počeli da skaču, da viču, što je normalno. Ali u Beogradu nisu očekivali. Nisu očekivali kad igrate s takim timom, bili su sigurno će dobiju utakmicu. Posle sam razgovarao malo s trenerom i to on je stvarno fascinira našom decom. I opet ponavljam da je malo bilo prostora, malo svežine. Ako se setimo da smo u zadnjih 15 minuta, Radulović imao jedan šut, imao je bačeni jedan s Golmanom, Babić, svi smo bili tu na nekoj ivici, to ono o čemu sam pričao, da smo imali malo te svežine, sigurno bi to bilo jako drugačije. A kakva je vama škola, da kažem, iz toga da smo imali, radili ste, pretpostavljam, i pre te utakmice na svežini, na oporavku, čak smo i malo pre emisije porazgovarali da su bile neke masaže u pitanju, da ste gledali što više da ih opustite i kroz neki relaks trening. Da se sutra desi ponovo Bayern, da je opet juče bio Partizan i tako dalje, da li bi nešto promenili, da li bi nešto drugačije uradili? Pa ne bi, prvo ja sam... Bavim se ovim poslom 4 godine i ja sam, ako mogu isto tako kažem, početnik. Imam veliku pomoć, imam jako dobar stručni štab. U stručnom štabu se tačno zna ko šta radi, sve odluke donosimo zajedno i imam veliku pomoć Milana Kosanovića. Što se tiče i rada i oporavka i kad god imam neku dilemu, to je čovjek koji ima veliko znanje i savjetima mi uvek da. Onako pravo rešenje kad god imam neku dilemu. Sigurno nemate vi mnogo prostora za to. Jako je bitna tu psihologija. Znači, koliko su oni spremni u glavi da izdrže taj napor. Znači, pored tog umora, ne smete mnogo da slavite, ne smete gubite energiju na nebitne stvari, morate držite fokus, što je jako teško kad pobedite derbi, da deca vole i to i da proslave i sa porodicem i sve to, međutim, nema se vremena. I javnost mora zna da smo mi odmah sutradan otišli u karantin. I bili smo 2 dana u karantinu. Tu, ako mogu da kažem, bili su pod ključem, uradili masaže, oporavak. Imali smo jedan dan, bukvalno za taktički deo. Sigurno da se ponovi Bayern, utakmica bi isto ovako možda izgledala, ali da smo imali dan duže, sigurno bi mi još bolje izgledali.
Kako će se Kluba Crvene zvezde, stručni štab i vaši saradnici u budućnosti boriti za taj dan duže? Nećemo sigurno prepuštati slučaju ni domaćinima, ni nekim drugima da nam kroje sudbinu, nego ćemo gledati da to dobijemo. Pa sigurno da vam kažem, mi smo do sad, svaki put je bila pomerena utakmica. Ali opet kažem, ja sam negde u posvesti imao to da će da se to desi. Klub je uradio sve. Sve da pokuša da dobije taj dan, nismo dobili. Ali opet kažem, vi tu ne možete ništa da promenite. Možda i da smo imali taj dan duže, možda bi izgubili, možda ne bi bilo tako, uvek ima. Ali ovo kako sastoje stvari, ako nešto realno izanaliziramo, sigurno bi bilo mnogo bolje. Klub sve radi najsitnijih detalja da obezbedi ovoj deci što bolje uslove za razvijanje, da imaju što bolje uslove za utakmice. Tako da i do sad, a i u budućnosti sigurno će sve da uradi da im bude što lakše. Imali su odlične rezultate vaši momci u poslednje vreme, kako u prvenstvu, tako i u Ligi šampiona. Pričali smo o tome pre ovog ekonomsko-propagandnog bloka. Faktori koji su izuzetno važni za tako nešto jesu psihološki faktori, socijalni faktori, škola, društvo, da ne kažemo i ulica i sredina koja ih okružuje. Dakle, na njih utiče sve što je vezano za dnevno-političku situaciju. Kako odbraniti tu decu od svih upliva i uticaja tehnologije, ljubavnog života, škole, društva, neke mode, tendencija i fokusirati ih samo na fudbal, to jest na one kvalitetne stvari koje mogu u fudbalu da im donesu rezultat? Sigurno to je jedan od najbitnijih stvari koje donose uspeh. Jer vi ne možete, ako odradite jedan trening od sat i po vremena, tako 4 treninga u nedelji ili 5, i da vi napravite igrača koji će stvarno vrediti u svakom pogledu. Sve je bitno u sportu. Bitno je kako treniraju, kako odmaraju, šta jedu, privatno, da li imaju probleme. Jer u ovom uzrastu deca su jako osjetljiva. I to su te godine kad bukvalno ili naprave nešto ili se izgube. Ja sam imao sreću pre 3 godine kad je napravljena ova generacija sa 2-3 dopunska igrača koje smo doveli. Od prvog dana sam imao veliku podršku njihovih roditelja. Znači, bukvalno dali su mi odrešene ruke da se brinemo o njima i što se tiče škole i što se tiče nekih drugih stvari koje nemaju veze sa fudbalom. I to je jako bitna stavka. Kad vam roditelji daju svoje dete, to jest daju zvezdi dete i veruju vam. Ta deca uglavnom žive u hotelu zvezdinom gde imaju sve uslove od hrane, spavanja, imaju maksimalnu kontrolu. Tu postoje treneri koji obilaze decu u hotelu stalno. Druga stvar, svakodnevni sastanci. Svakodnevni sastanci. Nekad na grupnom nivou, nekad na individualnom nivou. Svako od njih ima te oscilacije. Kao što se tiče igre, tako i privatno. Da se neko ugoji, pa neko ima neki problem u školi, pa odmah vidite na terenu da nije svoj, pa možda ima neko privatan problem. Jer malo vremena provode sa porodicom. Stvarno žive spartanski, plus ishrana. Tako da mi pazimo na svaki detalj, da bi ga oporavili, pripremili, da pruža najbolje na terenu, mora da ima čistu glavu. Znači, mora da ja, na primer, volim da im uzmem telefone oko 9 sati ili 10, jer svi mi znamo, ako mu ostavite telefon, neće spavati. Iako bi on trebao da spava, on će nešto da kucka. Tako da volim da im uzmem te telefone, pazimo mnogo, mnogo, mnogo što se tiče ishrane. Znači, imali smo i pomoć iz prvog tima od nutricioniste, gde za 2 ili 3 igrača po meni radio DNK. Znači, radio DNK za pravu ishranu, šta smeju da jedu, plus vitamini. Tako da bi bili vrhunski, da bi bili pravi, o svakom detalju mora se vodi. Naročito o toj psihologiji, da ih stalno mora da ih ubeđujete šta treba da žrtvuju da bi nešto postali. I uvek vi imate nekog drugara, uvek imate neki rođendan, uvek imate nešto, to neko iskušenje, ali ko uspe da izdrži to, fudbal mu vrati puta 10. Tako da ovo deca sad što rade, verujte mi da nije slučajno.
S obzirom da ste vi na neki način, mogu da kažem, i više od roditelja. Prvo što ste fudbalski uzor, drugo što ste neko koga su oni možda eventualno stigli kad su prve slike o fudbalu formirali u svojoj glavi da vide ili da čuju za tako velikog fudbalera na televiziji. Drugo što imate mnogo iskustva, a povrh svega toga bliski ste im godinama, niste sada neko ko je baš u veteranskom stažu pa da može da bude, da kažem, roditelj ili možda čak i neki roditeljski roditelj, da ne kažem baba ili deda. Razumete sve njihove potrebe. Tu relativno skoro ste prošli kroz taj period, imate šta da im kažete i o savremenom fudbalu i sveža su vam sećanja na temu odrastanja detinjstva. Kako se ophodite, da li uopšte poznajete, na primjer, možda devojke od nekih igrača? Pa da li u tom smislu gledate da im skrenete pažnju, e, ovo je okej, ovo nije okej, na neke interesovanja koja su suštinski intimna, a mogu da prelome velike, mogu da budu velike prekretnice u tom periodu života? Sve to što si rekao je tačno, u smislu da imam iskustva, ali ne toliko iskustva u trenerskom poslu, koliko znam šta je Crvena zvezda i koliko je teško i koliko je lepo igrati u Crvenoj zvezdi. Teško je kad igrate, kad morate svaku utakmicu da pobedite, kad ste stalno pod pritiskom, ali s druge strane je jako lepo, svi hoće da budu s vama u društvu, svi hoće se slikaju, dobijate mnogo, imate ugovore, putujete u inostranstvo. Znači, to je jako, jako lepo. Sigurno da u razgovoru s njima jedan od detalja je i ta emotivna stabilnost. Znači, s nekim igračima sam i razgovarao, neki su imali i te raskide, pa da mu se ne odrazi na utakmice posle, neko je imao i privatnih problema. Znači, ja imam neku priču sa njima jako iskreno i znaju da moraju da budu iskreni sa mnom ili šta god da naprave i šta god da urade, ja ću da ih opravdam. Samo ne smije da se izgubi to poverenje. Tako da desi se ako, da ne otkrivam imena, ali ako neko upozna novu devojku pa me zamoli da ode do kuće ili da mu progledam tu kroz prse, hoću progledam kroz prse. Ali postoje stvari, na primjer, da posle 10 sati moraju da budu u kućama, da moraju da spavaju, to, znači, maksimalno poštuju. Tako da, sve počinje od poverenja. Deca će vam raditi tačno onoliko koliko vi njima dajete. Koliko su otvoreni u tom smislu da vam predstave svoje izbore? Evo, rekao sam već, da li poznajete možda, na primjer, neke od devojaka, da li poznajete neko društvo koje je uzak krug ljudi oko vaših igrača i koliko vam zapravo ti izbori imponuju? Ili vas možda na neki način plaše? Da li biste nekom skrenuli pažnju da nešto menja u svom životu? Da li ste ponosni na nekog u tom smislu? Ne. Ponosan sam na njih zato što su sve one stare vrednosti koje sam ja naučio ovde u Crvenoj zvezdi, oni sačuvali. Znači, od normalnih frizura, rekao sam prošli put, svi su išli redovno u školu. Jako su skromna deca. Jako su skromna deca i dobri su drugari, 3 godine igraju zajedno. Nema tu nekih problema ko što ima sa drugom decom. U drugim nekim klubovima i to. I to je jako dobra grupa. Lako prihvataju nekog sa strane, tako da s njima ja nemam ti problema. Lično nisam upoznao ni jednu devojku od nekog igrača, ali kroz priče s njima, ovdje sam se našao, ja kažem, sada je sretnem na ulici, tačno bi znao da je to ona, pošto iz priče. Ali uvek pokušam malo da ih saslušam, da vidim šta je problem, kako to se reši, ali opet je cilj da oni budu pravi na terenu. Da budu pravi na terenu, malo imaju vremena za te stvari, tako da opet uz neku dobru saradnju i neko poverenje sve stignu. E sad, možda i najškakljivija tema koja se tiče roditelja i koja se, nažalost, bili smo svedoci toliko puta odrazila na karijeri mnogih velikih talenata. Dođe taj prvi profesionalni ugovor. Vi ste prošli kroz najveće evropske lige, posle Zvezde, i kroz puno novca i kroz luksuz koji ne može da se zamisli, da kažem, u nekom miljeu civila, normalnih građana. Dakle, živjeli ste taj neki VVIP život. Dakle, veoma važne ličnosti. I bili ste prepoznatljivi sa tim iskustvom, na šta ih sve pripremate
I koliko vidite kod nekoga i kako sečete to u korenu, pošto znajući vas, ne znamo se dugo, ali se možemo reći znamo dobro, sečete stvari koje su vezane za materijalna neka iskušenja, za stremljenje ka tome da se ima što više novca, da se zarađuje od fudbala, da se fudbal ne voli na prvom mestu. Vrlo pipava tema gde treba napraviti dobar kompromis između porodice iz koje dolaziš, koja je ulagala mnogo u tebe, to jest sve u većini slučajeva, i toga kako da im vratiš to, a kako opet za tebe da ostane nešto. Sigurno, malo pre sam rekao da imam sreću da uglavnom svi roditelji ove dece su jako dobri roditelji, skromni i od prvog dana su dali decu klub. Znači, dali su decu klubu i verovali su u klub. Opet kažem, uvek postoji neka doza ljubomore, sujete, ali kako je to klub uspio da reši, tako što ja lično mislim da imaju svi slične ugovore, da tu nema nekih velikih, da ovo ima veći novac, da ovo ima manji, ne, mislim da su svi tu slični. Druga stvar, postoje određene stvari, principi kod mene, preko kojih ne idemo. Uvek sam govorio da u Crvenoj zvezdi svaki igrač je bitan, a u principu je nebitan. I dešavalo se, na primjer, da mi se igrač ugovi 2 kile, može da se desi, automatski ga kažnjam, budem jako strog, znam da ga sklonim iz ekipe i oni znaju, nemam uopšte kalkulaciju o tome. Ne vagam uopšte, odmah sečem. Znači, postoje stvari preko kojih ne idemo. Druga stvar, mogu da na prste nabrojim kada su me zvali roditelji za njih. Znači, stvarno nemam nikakvih problema. Što se toga tiče, imaju normalne i agente, klub im daje sve, oni na najbolji način to vraćaju, tako da stvarno imam jedan mir van terena. Što se tiče opet tih materijalnih faktora koje verovatno roditelje dosta interesuju, a i prave presudan moment u fudbalu, s obzirom da vi da biste zarađivali toliko novca, svi gledaju, ne znam, u Ronalda, u Mesija, pa kao njima je lako. Nije to baš tako lako, to su godine truda, rada i odricanja i suočavanja sa ovim stvarima o kojima smo mi večera zapravo i pričali. Zato je to toliki novac u pitanju. Kada dođe toliki novac, a mi im svima želimo da zarađuju bar toliko, ako ne i više, jer će onda moći da pokažu koliko su veliki ljudi i da pomognu i klubu i drugima kojima je pomoć neophodna, a da za sebe imaju dovoljno. Kada to dođe, dolaze i neki drugi izazovi, neke stvari sa kojima se oni nisu do tad suočavali na mnogo višem nivou, mnogo opasnijem nivou u tom smislu. Kako da zadrže hladnu glavu, da zadrže skromnost, kada otići će u klub gde, na primjer, će igrati sa igračem koji ima 20 miliona godišnje, a oni imaju 2 miliona. I jako će im biti interesantan neki skup auto koji vozi taj igrač, a oni sebi, ako ga priušte, to je pola godišnjeg ugovora. Kako taj korak po korak zapravo da grade sebe kao ljudi, a da ne uzimaju sve sad i odmah, jer imamo dosta primjera koji su nestali baš zbog toga? Dobro, sigurno Zvezda je takav klub da čim dođu u Crvenu zvezdu, odmah dobijaju mnogo više nego u klubovima gde su igrali. Počevši od uslova do ugovora, do tog novca, jako je bitno da se prati svaki njihov korak. Sa decom kad radite, ako hoćete se zanimate s njima, oni nisu, ne mogu kažem, možda je malo bezobrazna, ali da kažem da su bezobrazni. Jednostavno, na njima se vidi sve. Znači, ako im se dešava nešto negativno ili nešto pozitivno, to im se vidi na licima. I ako vas to zanima, lako možete da dođete do prave istine šta se tu dešava. Kao što sam rekao, svakodnevni razgovori s njima, koliko je bitan novac, ali dosta puta smo ušli u te neke onako priče da je zdravlje najbitnije, zdravlje i vreme. To ne može da se kupi, a novac jeste presudan i nije toliko. Opet kažem, iz sredine odakle su oni došli, to je jako bitna stavka. Kako su vaspitani i koliko veruju klubu i koliko veruju u krajnjem slučaju i meni. Tako da imamo svakodnevne te neke priče, ja im uvek kažem, ne bi taj Messi igrao bolje od ovog da ima duplo veći ugovor.
On dobija to što dobije, ali njegova strast prema fudbalu ista. Tako da oni sad uče jako, jako bitne stvari. Siguran sam da su naučili jako puno. Jako puno što se tiče tih materijalnih stvari. Ja gledam, stvarno su skromni. Od garderobe do obuće, do kopačke. Ja čak kad vidim da neko promeni 2-3 para kopačke u 6 meseci, ja odmah znam nešto da im prebacim, tako da skromna su djeca i samo nek da Bog da oni dođu u tu situaciju, ja sam ubeđen da će oni to raditi kako treba. Hvala vam veliko na izdvojenom vremenu i na ponovnom gostovanju. Nadam se da ćete nastaviti da nižete pozitivne i odlične rezultate i da ćemo imati prilike do kraja sezone da pričamo bar još nekoliko desetina puta. Nadam se da vam nećemo dosaditi. Nikad. Hvala što ste me zvali uvek. Ovo mi je kuća, tu sam uvek.